Zdravo, veliki pozdrav svima. Moramo ovako da kažemo da nećemo danas baš toliko pričamo o fudbalu, koliko bude ostalo vremena, s obzirom neku zadatu situaciju, da znate. Danas sam adresu AEK-a, moj klub u Grčkoj, hvala Bogu, opozicion, levi, hvala Bogu, takođe, i ostalo, dobro, mislim, moramo malo prokomentarišemo samo brzinski neke stvari, ono što kažu ljudi, danas sam opet morao završavam neke stvari, pa sam opet izgubio neke sate i sate oko neke dokumentacije, pasoša, pa mi tamo neka žena koja radi, kaže, izađi napolje i sačekaj, pita me sam ja pas, mislim, da moram da izađem napolje, sačekam. Tako da sam se nekoliko sati svađao sa tim ovim debilima koji imaju plate po 500 eura po stranačkoj liniji, a ne rade ništa. Pa onda postavno saznam da medicinske sestre mi maltretiraju tetku tamo koja leži u bolnici, ali verovatno su takođe nezadovoljne platom od velikog vođe, pa se onda izdiru na pacijente. Pa onda sutra ja i Olga moramo da idemo po 1499. put u bolnicu, je li tako? Tako što nema mesta. Tako da to sve ukupno, znate, govori o nama. Znate, to sve što pričam, to govori o nama, o tom teroru koji se vrši nad ljudima. A na kraju krajeva što reče onaj jedan Palestinac koga su proterali sa njegove zemlje, političari su tu da lažu i da daju prazne obećanja, znate. Pa onda na sve to danas mi tamo izvukli iz voda na neki račun koji kao nisam platio 2010. godine. Pa znaš, kao stoji mi račun nula, da ništa ne dugujem, jer sad ja nešto dugujem. Oni su to nešto našli, znaš, kao, pa onda sad moram da idem i to. Nije u pitanju neki iznos, nego u pitanju da se nastavlja maltretiranje ljudi. Znate, nastavlja se maltretiranje ljudi. Ja sam rekao da ćemo da pričamo o sportu, a da polako dolazi vreme da malo pričamo o drugim stvarima. E onda još na sve to nešto tako značito se dešava. Normalno da god idem, znaš, kao digni masku na nos, znaš, kao da neka variola vera, neki terori, a uopšteno gledano narodi ovde su naviknuti na teror, znate. U Hrvatskoj su vladali Austrijanci, Mađari, u Bosni i Srbiji su vladali Turci, znate to ono, utucanu glavu, ostao onaj poslušnički mentalitet, znaš, kako kaže veliki vođa i ostale stvari. Ti narodi nemaju pojma o demokratiji, oni misle da je to neki šal koji se kaže, i onda noćas nešto nisam mogao zaspim i ode malo na te neke mainstream portale, ne samo regionalne, nego i ove evropske, naravno, ove velike vođe, ovi NATO-ovi lideri iz Vašingtona, Moskve, Istanbula, Rijada, Jerusalima, otkud znam, Pekinga, nemam pojma odakle se javljaju, nešto oni, znaš, tu prete nešto, zvekeću nekim oružjima, znaš, ono kao, možda opet bude neki rat u Rusiji, Bosni, otkud znam, Kosovu, šta pričaju, znaš, e onda kao na tim mainstream, kao portalima, kao idu te veste, znate, onda vas usput zaplaše sa pandemijom, sa gubicima poslova, ništa ne valja, znaš, ali oni se pitaju, oni tu pričaju i sve, onda ispod toga, znaš, kao ti vesti gde si uplašen, kao neka manekinka je dobila kao na poklon prsten od 50.000 eura, a odozdo neki samozvani vladar dole istoka, kupio nešto tamo za 100 miliona eura, mislim. Alo, bre, Jel moguće su ljudi tolike budale? Jel moguće da gutaju to? Znači, pazi, ja vodim neki paralelni život i možda je dobro što mi se noćas nije spavalo i odlučim da posle dugo vremena vidim šta se dešava tamo sa one strane lažnog sveta gde dominiraju ti navedeni i onda vidiš kako to narod guta. Znači, kao, slikala se riba u kupaćem kao i ima kao milion lajkova na Instagramu, znaš. A ispod piše da ljudi umiru u nekoj državi od gladi. Toliko novinarstvo. Toliko, znaš, onda se kao ljudi uplaše
pošto su ljudi inače uplašeni uopšte kroz istoriju, ali hvala Bogu bile neke revolucije da ljudi nisu bili uplašeni, ja i zato volim i briga me, imam pravo da kažem ovaj što i volim, a ne da mene neko teroriše, da mene koji vama iznalaze neke račune stare 10 godina, da mi tetko maltretiraju po bolnici, da mi govori da ja izađem napolje. Ja da izađem napolje. Ja da izađem napolje, jel? Pa moji psi imaju više ponoca, imaju više u glavi nego što imaš ti. Ali znate, Bora Đorđević ima jednu super pesmu. A ovaj, onoj pesmi kako je lepo biti glup. Ima jedna super rečenica, kaže, gutaj šta ti se servira. E pa narode dragi širom sveta, pošto gutaš to što ti se servira, e pa onda ti živi u izmetu. Pošto malte ne živiš u izmetu, ova, i radi za neke tričave pare i ostale stvari, da se još nadovežemo na jednu stvar, umro je princ Filip, 99 godina ima čovjek. Okej, ja ću to kažu ljudi, otputovao čovjek, preselio, nebitno, kako ono indijanci nebojče kažu, odšao čovjek na putovanje, čovjek nikad ne odšao na posao u životu. A kako on to dočekao 99 godina? Pa dočekao je tako što ništa nije radio 99 godina. A imao je sve. Ajde ovako sad u jednu opkladu. Ako mi nađete čoveka koji je radio u Željezari do penzije, u Clevelandu, u Magnitogorsku, ako ne znate gde je Magnitogorsk, to je u Rusiji, ima kokijaški klub Metalov, ili u Zenici, u zlatno vreme Zenice, ako je neko od njih dočekao 80 godina, pa ja ću da vam predam ovu kuću. On nije mogao da dočeka 80 godina. Ali pošto neko ništa ne radi i tako ono ko krvopija, ono znaš kao uzima pare drugima ili deli tako pare na gluposti, e onda će, kao što sam rekao u onoj pesmi, radnik umire prvi, radnik neće dočekati. Pa kad bi 80 godina. Ti što su radili u tim željezarama nisu došli do Olgini godina, do 70. I onda oni meni nešto pričaju, znaš, kao, znaš, to je kao tako, pa znaš, to je tako, znaš, onda pogotovo mi je muka, kad sam malo to pogledao, sve te vesti, kako vladaju ti neki liberalni kapitalizam, neki nacionalisti, desničari, od kojih sam odmah završio u toaletu, kad sam vidio te komentare, znaš, kao, ja sam odavde, ja ću da živim od toga, znaš, kao, ja sam to, a šta si ti, zemljače? Znaš kao ti fašisti, gde znaš kao nešto, mi smo čisti ovo, mi smo čisti ono, znaš, i onda pogledam isto sinoć na YouTube-u, znaš kao gomila neki klipova, žrtve komunizma, žrtve socijalizma i to, a može neko da napravi klip žrtve kapitalizma, e može neko to da napravi, onda vidim danas, kaže, opet ubijen Afroamerikanac od strane milicije. Pa to znači da Afroamerikanci ne rade ništa što treba da urade. Pobunite se. Nije vam valio Malcolm, jel? Nije valio Malcolm X. Znači, on je bio radikalan. Pa dobro, kad vam je on bio radikalan, evo, neka vam LeBron James, gospodin koji ono kao, znaš kao, ima milijarde dolara i onda kao meni priča, znaš kao, mi ćemo to da sredimo, pa onda glasa za ovog fosila koji je izabran za predsjednika i to je onda bup! Uzme pandur i ubije Afroamerikanca. Ajde mi se sad javi. Ajde mi se sad javi. Ajde, ajde da pričamo malo o tome. Ajmo malo da otvorimo kartu o svemu tome. Mene će neko da zaluđuje da meni priča o nekakvim virusima, o nekakvim glupostima i ostalim stvarima. Jeli majke? Znači, otišao sam i Bože, ja sam sretan što ne idem. Otišao sam jednu noć i otrovao se. Ali ljudi to gutaju, znaš, kao ovi političari rekao će bude rat kao u Ukrajini. A što bi bio rat u Ukrajini? Znaš, jao, bit će u Bosni neko, neke deobe nove, nešto će ovi da rade, ona će rade ovo. Mislim, ja stvarno malo da kažem jednu stvar. Iziritiran sam, ne mogu da se foliram, znaš, onda isto ne mogu da verujem, ljudi toliko loše žive i onda pričaju dva dana u utakmici Real Barcelona, koja se objasni u minu. Ajmo sad u fuh, Real bio bolje dobio utakmicu, šta? Šta ima da pričamo dalje? Benzema, Modrić, Dum, Trast.
ali ne, samo se bavi nebitnim stvarima i samo ti pravi klipove da ne valja Che Guevara, da nije valjao Castro, da nije valjalo ovo, da nije valjalo ono, da nije valjao Naser. Pa nima neki arapski vođa koji će danas da okupi Arape ko Naser. Šta da neće ovaj dole što troši 200 miliona eura na neke gluposti, a dole u Jemenu narod nema šta da jede. Da neće on da povede Arape. Da neće Nemci da imaju političara ko što je bio Willy Brandt. Ja šta radi, nego će da imaju. I ovi isto ove autokrate tu po Kremlju, Bosforu, Beogradu. Znaš, ono, ljudi koji misle da je istorija počela s njima. Znaš, ono, ko da niko nije postojao pre njih. Donose neke zakone, planiraju da vladaju milion godina, znaš i to. I nemoj slučajno da si levo razmišljao, znaš, kao, to su takva pravila. Je li takva pravila, majke ti, da neko ne radi ništa, dobija 100 miliona, a da neko umire tu od ujutru do uveče, ne dobije ništa, je. Fudbal. Razumeš? Ne, molim te, znači, ovo je moralo se prokomentariš. Jednostavno, znači, toliko mi se smučio život od ti neke stvari u poslednjih 24-48 sati da više ne mogu ćutim. Ovo je teror. Ovo je apsolutni teror nad ljudima. U ime nečega. U ime čega? I što ovde kad mi kažu, znaš kao, dobila, znaš kao, bet, znaš ta Jugoslavia, znaš to je bila grobnica naroda tu. A sad su mi sami, mi to. Kolika ti je plata, Jarane? Znači, zanima me kolika ti je plata, jel imaš ti to? Koliko ti love imaš? Gde letuješ? Gde zimuješ? To? Što živiš od toga? Šta si? Ne živi se od toga. Ne. Ako ste iz Bangladeša, Jemena ili Danske, nemožete živite vi od toga što ste Danac ili Jordanac. Nego morate živite od onog što dobijete to za novac, znate, ali ne neko da vas maltretira. Znači, morali smo da malo stvari iznesemo na čistac. Moja poruka vama, vidite, idite vi na sve kanale, idite na sve portale koje pratite. Ali molim vas, znači, samo malo gledajte da vas neko toliko, mislim, ono, ne uništava, ne maltretira. Ja sam mnogo puta u životu nastradao. Mnogo sam puta u životu nastradao zbog dugog jezika. Zašto dug jezik? Pa nisam ja onaj iguana, ono, znaš, pa izbacim kao neki veliki jezik. Nisam se dao, pa neće mene niko da maltretira. Sam imao gomilu problema u Bosni, zbog čega sam imao problema tamo? Zato što se komentari su utakmice. Pa i to nekom nije valjalo, jel? Pa vidim, ovi su fenomenalni svi. Evo, nema Marijana, život je procvetao, sve je to toliko lepo, sve je to fantastično. Razumete? Znači, morali smo da uradimo ovaj klip, pričamo sutra o fudbalu. Igraju onako Sarajevo Velež u 6 sati, znate sami, Real je dobio Barcelonu, Amar više nije trener Želje, Sforca više nije trener Bazela, Gizel više nije trener Kelna, ima toga, a moramo da odvojimo malo 15-20 minuta, vidite, mogu da pričam koliko hoću, i briga me. Ma briga me da će ovdje imati 2 pregleda ili 0 pregleda, 100 pregleda, ništa, ovo je meni hobi. Ja to pričam sa vama, tako razmenjuje mišljenje. Ali sam pokušao da kažem, nemojte dozvoliti da vas neko maltretira. Ovo je stvarno više teror. Ovo je stvarno više apsolutni, politički, medijski, idiotski teror. Imate ovog ovdje iz Beograda koji prekršio ta pravila, kako zove te pandemije, pa nešto ne vidim da mu nešto falilo. A da je to uradio neki Miloš iz UCEA ili Mladenovca, onda bi popio 3 mjeseca zatvora, jel? Toliko pravdi, jel? I onaj isto Slovenac koji se gore tamo meša, kao, znaš kao, što će to da bude u Bosni? Znaš, tako bude rat u Sloveniji, možda ne bude rat u Bosni. Znaš da bude rat u Sloveniji, što tebe briga šta se dešava u Bosni? Dovde mi je. Ali stvarno mi je dovde. Znači, apsolutno. Imam pravo da to podelim s vama. Znaš, i gde god odeš, ja imam malu platu, pa i se žali političaru što imaš malu platu. Radi svoj posao. Boga mi će ozbiljno da razmislim. Ali verujte mi da nema Olge i Nebojša. Tako bi kad sredim ova sva dokumenta uzeo lagano zavežljaj i otišao tamo negde u Butan, Tibet,
negde se zavuku neku na arapsku državu da još ima filozofa, gde nije ona diktatura kao što znate gde, ili bi otišao kod ona malo indijanaca na kojima su Belci izvršili genocid, naravno u Americi, i burazeru seo sa njima i proveo tako do kraja života. Pa neće mene niko da maltretira, jel? Jel je ovo maltretiranje? I ovo isto kao, igraju Juventus, utakmice i pričaju šta je uradio Ronaldo. Ne možete da pročitate kako utakmica završe na Juventusa. Šta je on uradio? Mislim, ovo je toliko postalo bolesno. Vidite, ja neko bi rekao da bi volao da je mlađi. Ne pada mi na pamet, meni je drago što sam star. Zato što neću da živim 50 godina ovom užasu. Bolje mi što imam ovoliko godina. Neću još dugo pre nego što putujem da budem ovdje, znam što imam 15 godina, sunce ti trebam da trpim ovaj teror, ko zna šta će sve da izmisle. Uskoro će mi kameru ubace ovdje da mi gledaju kako vrši nuždu moj pas je. Ili moji psi. Morali smo onda popričam, sutra ćemo pričam u fudbalu. Izvinite znači. Znači, ja sam rekao ćemo to. A te kad budemo počeli pričamo o istoriji, pa kad budemo počeli da razotkrivamo te nekakve mitove, te nekakve lažne junake, te nekakve lažne mesije, te nekakve lažne uspešne ljude i ostale stvari. Ko je danas uspešan? Kim Kardashian je uspešna. Žena koja ne zna dve reči da sastavi. Milijarderka. A ti burazir u Clevelandu, Zenici, Majdanpeku, Magnitogorsku, Ostravi, ti radi zemljače od 6 do 6. Radi od 6 do 6 i crkni u 60 godina od umora, od napora i svi ostali stvari. A ovi ostali neka žive po 120 godina već. Koliko su počeli su produžuju život, uskoro će žive na 150 godina. Ja da to dopustim neću na moju ličnost. I tek ću da nastavim da se svađam. I tek ću da nastavim da se borim. Pa neće mene niko da maltretira. Toliko za danas. Čujem vas sutra i pričam u fudbalu.